Zovem se Pavlović Predrag, pevač. Pevač, Pevač, iz Lozice. Dobro, a kaži mi, gdje si pevao do sada? Pevao sam svugde. Na svadbama, na ispraćajima, svugde. Aha. A? Dobro, koliko imaš godina? 18. Koliko imaš godina? 19. Koliko stvarno imaš godina? 19. Čekaj, piše ovdje 30. 30. Znači... Pa jel imaš 18, 19 ili 30? 30. Pa što kažeš 18? Molim? Jebi ga. Ajde sad stvarno kaži koliko imaš godina. 19. Je li ti Pele? Reci, Zajebavaš, a? ne zebavam. Čekaj, ali piše 30. 30. Ovdje si, ko je ispunjavao ovo? Caca, ova moja komšinica. Ko? Caca, ova moja komšinica. Pa Caca je napisala da imaš 30. 30. A ti imaš 19. 19. Pa jel imaš 30 ili 19? 30.